Dame i gospodo, evo nas na Ženskoj TV u emisiji 1 na 1 i koliko god da su neki od naših gostiju poznati i prepoznati u javnosti, neke stvari se zaborave. Evo, na primjer, ja sam potpuno zaboravila da se Maja Džaklijevska bavila glumom i to vrlo uspešno, da je čak dobila i značajne nagrade, da je imala vrlo važne uloge, ali ono što nisam zaboravila to je da niko ne može biti jednako dobar kao što je ona, ali ujedno i činjenicu da je to žena koja je spremna sve da oprosti za ljubav i zbog toga sam uverena da će ovaj naš ženski razgovor na Ženskoj TV biti interesantan na teme od toga kako je biti samohrana majka, a kako samohrana baka, kako biti u isto vreme i dobar roditelj i ne razmaziti decu, kako uopšte se nositi u savremenom svetu i sa plavom kosom i sa sedom kosom. Mislim da ima puno toga što još nisam najavila u ovom trenutku, a o čemu ćemo Maja i ja da pričamo. Uopšte ne znam kako je biti plavuša, sad znam kako je biti seduša. Da li ste vi patili u životu zbog ljubavi? Vi niste trpeljivi, nego ste vi mazohista. To je nešto čega se mnoge žene u našoj tradiciji naročito i boje. Čak čini mi se da nije trebalo da dođe ni do tog venčanja, međutim, suprug je insistirao na tome. A koliko je to za vas bilo frustrirajuće? Bio je jako jedan težak period dok konačno nije dobio dijagnozu da je autističan. Čini li vam se da ste vi napravili grešku kao i vaša majka? Dajte da ne izbegavamo ovu temu. Vatrena crvenokosa dama, sada je plavuša. Majo, dobrodošli na Žensku TV. Bolje našli i hvala na tako divnoj najavi. Hvala. Dobro, kažite mi prvo kako je biti plavuša za početak. Uopšte ne znam kako je biti plavuša, sad znam kako je biti seduša. Plavuša je bila samo, da tako kažem, jedan katalizator do ove sede. Prelazni period. Prelazni period, obzirom na to da je ovo bio moj krajnji cilj. I mislim da još nisam tu transformaciju do kraja izvela, jer se sve to radi vrlo postupno. Naime, u zadnjih godinu dana ja pokušavam da iz one jarko-crvene boje, vatreno-crvene, se pretvorim u jednu prirodnu sedušu. Ja više ne znam kako se zovu plavuše, osim ako je ono plavuša, ovo je seduša. Pa dobro, kažite mi kako okolina reaguje, kako reaguju muškarci? Mislim da muškarci manje to primećuju, da su žene te koje negde negiraju to prekonoćno starenje, da tako kažem. Negiraju pravo da budeš sve podrazumevaju, ako si sed, onda mora da si mator. Pa ja jesam mator, ja ne mogu da budem mlađa nego što jesam. Ali mislim da sve što je prirodno, da potpuno normalno leži u nekim godinama. I lakše je. I da je mnogo jednostavnije. A i jeftinije? Ne, nije toliko dobro. Jeste. Bitno je da bude i jeftinije, obzirom na to koliko mi je mala penzija. Ali generalno, zdravstveno je mnogo važnije. Jer ja sam konstatovala da nakon 37-8 godina farbanja u crveno, počela je kosa da mi opada rapidno, počela sam da dobijam velike zaliske i meni je to jako smetalo. Ja sam vrlo ponosna na svoju kosu i volela bih da ona uvek izgleda zdravo koliko god je to moguće. Tako da mislim da će se ona na ovaj način oporaviti. Jeste, možemo da ohrabrimo naše gledateljke koji imaju sličan problem, da je vama počela da raste nova mlada kosa od kada prestaje se farbati. I počeli su i zalisci da se popunjavaju, a i počela je naravno da biva gušća. I sad imam takozvane divlje, one mlade dlačice koje popunjavaju sav onaj nedostatak. Znači, uštedila sam novac, potpuno sam prirodna, onako kako bi trebalo da izgleda svako mojih godina ko ima sede. Ja bi više volila da ih nisam imala, ali Bože moj, kad ih već imam, onda ću ih s ponosom nositi.
I ove... Kad smo već kod toga... Zdravlje je. Jeste. Zdravlje je to koje je odlučilo da se ja... Da prevagnem, da. Da. Kad smo već kod te priče, iako to nije najvažnije o čemu sam mislila da razgovaramo, hajde da pričamo malo i o tom starenju, o tom prolaženju godina. Rekli ste lepo da imate određene godine što je neminovnost i brine li vas taj ulazak u osmu deceniju za nekoliko godina, iako vi tako ne izgledate? Ne brine me ništa. Ništa od svega toga. Sve je to jedan prirodan proces. Ne zameram nikome na bilo kakvoj intervenciji. Ja bi se isto podvrgla verovatno nekoj intervenciji, ne na osnovu sujete, klasično, tipično ženske, nego prosto zato što bih voljela da u ogledalu vidim 20 godina mlađu ženu. Mislim, navikla sam na sebe kao na jednu lepu ženu i voljela bi da ta lepota naravno duže traje. Međutim, čovek onog trenutka kad se čovek pomiri sa činjenicom da stari, on je na dobitku. Jer onda neometano, bez opterećenja stari. Da, da, da. Kako god da izgleda. A u kojim godinama ste se vi pomirili, da kažem, sa tim? Pa počela sam da se borim s tim oko 50. I nakon par godina sam već odlučila da prirodno stari. A što se tiče muškaraca, ja mislim da muškarci uopšte to ne primećuju. Da žena zrači. Ako žena zrači, uopšte nije važno kako izgleda. Često ste sretali, na primjer, parove gde je on zgodan do bola, a ona nešto onako osrednje, pa se uvek ljudi pitaju, pa gde je nađe? Ili obrnuto. Ili obrnuto. Šta je našao na njoj? Ali očigledno je da u ljudima postoji siže neki, da postoji nešto što o njima mnogo više govori i mnogo im veći prostor daje u nečijem životu, tako da je potpuno irelevantno kako ko izgleda. Da, jer u suštini, ako si ti zaista nezadovoljna i tužna neka osoba ili zlurada, nikakvo popunjavanje bora to ne može da sakrije. Naprotiv, ulepšavanje, dok ti ostaje unutrašnje nezadovoljstvo ili nemir, uopšte nije ulepšavanje. Smršali ste mi, nešto ste mi mršaviji nego ranije. Čini vam se. Ste bili mlađi. Ja sam u stvari, sad sam malo preko zime ugojila. Međutim, to nije tako strašno. Obzirom da sam skinula 8 kilograma, ako sam dobila 2... Pa to, ja kažem da ste vi meni mršaviji nego inače. Je li to bilo što ste hteli ili od muke? Ne, htela sam. A, dobro. Htela sam, pa morala sam da probušim kašiku. Najgore kad smršaš od muke. Ne, vam je baš. Što bi rekli u našem narodu, što si propala. Kod nas nikad ne kažu što si smršala, lepo izgledaš, nego baš je propala. Dobro, vi niste propali daleko od toga. Filozofija života je vrlo bitna stvar. Jer filozofija života nas opredeljuje za neku inicijativu. Ukoliko... Vaše nezadovoljstvo će se svakako očitovati. Recimo, ja sam sklona da kad sam nezadovoljna, ja jedem. Jedem više nego što treba. E kada nastupa taj prelazni period od nezadovoljstva do zadovoljstva, zadovoljenja hranom, u tom periodu ja kažem sebi, ok, nisi zadovoljna, ali ajdemo malo da život posmatramo sa drugog aspekta. Pa nije sve tako crno. I sve je prolazno. Kao što je sreća prolazna, tako je i tuga prolazna. I zašto bi mi sad imali te izražajne amplitude i kad smo nezadovoljni, žderemo da utalimo tu svoju tugu, nezadovoljstvo, bilo šta. Pa šta je bolje uraditi? Popiti čašu vode i otići u šetnju? Otići u šetnju, naravno, ili otići s drugaricom na kafu. Da. Ispričati se, možda čak i isplakati, bit će mnogo lakše. Da. Dokle ću da bude tebi samo hir? Dokle ću da sanjam decu, dom i mir? Treba li da bude uvek samo sena? Nestvarna idika ili prava žena? Da li ste vi patili u životu zbog ljubavi? Obično, mislim, najveći broj žena vaše generacije se nekako držalo pošto poto tih svojih dugih veza, brakova i tako dalje. Vi ste bili hrabri, imali ste prosto hrabrosti da prekidate stvari kad nisu išle. Pa to je, smatram da je to najnormalnije. Jer živeti
sa bilo kakvom dozom nezadovoljstva i frustracije, da li je veza u pitanju, brak, porodica, bilo šta, prijateljstvo, to već govori o tome da vi niste trpeljivi, nego ste vi mazohista. Ja nisam mazohista. Smatram da je zdravija atmosfera ako se sa nekim, kad već počinje da jenjava ono divno, lepo ili se pojave i one neke nezgodne situacije, situacije koje vas u stvari frustriraju, da je onda mnogo kvalitetnije iz toga izaći na jedan prijateljski način. I za to ne treba hrabrost, za to treba racio. Vi možete voleti određenu osobu, ne znam u kojoj količini, ali vidite da tu nešto ne štima. Kad to nešto ne štima, niste u stanju da to ispravite, pa bolje rastati se ljudski i pokušati onaj ostatak emocije u vama, koja se sutra može razviti prema nekoj drugoj osobi, upravo usmeriti na drugu osobu. Tako da ja ne osjećam veliki... Naravno da sam patila, ne mogu da kažem da nisam patila. Međutim, ta patnja relativno kratko traje. Aha. Koliko? U mesecima kratko ili u godinama? A dobro, nekad i u godinama, nekad i u mesecima. Zavisi da li sam osjećala veliki gubitak i šta bi za mene iz te veze predstavljalo gubitak. Šta mislite da su najveći problemi koje ljudi nisu u stanju emotivno da prevaziđu u muško-ženskim odnosima? Ovako, sigurno vas je dugogodišnje životno i ljubavno iskustvo naučilo mnogim lekcijama. Mislim da je to nedostatak tolerancije. Nedostatak tolerancije između ostalog i nedostatak poštovanja. Jer morate poštovati osobu. I ukoliko vi niste poštovana osoba, vi osjećate onda jedno veliko nezadovoljstvo. Pokušavate u određenim situacijama da to nadomestite, odnosno izazovete kod partnera, nekim svojim postupcima i ispostavi se su, recimo, ti postupci potpuno nebitni za tu osobu i onda shvatite da niste shvaćeni. Ja onda dođem u situaciju da kažem, ja ne znam zašto se uopšte trudim oko ove osobe. Ta me osoba ne zavređuje. Nedovoljno poštovanja ima, nedovoljno tolerancije. Pa se zapitam, pa možda ja ne pružam dovoljno poštovanja i tolerancije, možda bi trebalo da pokušam i sa neke druge strane, ali posle izvesnog vremena pokušate jedan put, dva put, tri put, vidite da to ne funkcioniše i onda zdravo prekinete vezu. Više puta ste izjavljivali, beše da ste se 12 puta udavali? Ma kakvi, ma ne, dobro, šalila sam se. Dobro, niste se udavali, nego ste imali, znam, ja sam to razumela. Imala sam 12 veza, ja ne umem da se zabavljam, ono, vidimo se četvrtkom u 8. To mi je malo bez veze, pogotovo za zrele i odrasle ljude, ta viđanja periodična, uopšte meni ne zvuče ni kao zabavljanje, već bih ja drugačije to krstila, neću da se izražavam. I mislim da je to totalno nepotrebno. Dvoje odraslih ljudi treba da odluči da li će pokušati da ostvare zajednicu ili ne, bila ona bračna ili vanbračna. I tako sam ja, naravno, tokom života, pa na kraju kraja imam 60 i kusur godina, mogla sam da ih izbrojim 12-ak do sada. Mogli ste da imate mnogo više, nego, zašto sam to rekla? Zato što onda možete da pravite razliku između, da kažem, nezrele ljubavi, mladalačke, koja ne mora nužno da bude nezrela, ali bi se pretpostavilo da kad ste mladi imate gomilu nekih strasti u glavi s kojima ne znate kako da se nosite u partnerstvu, i neke zrelije ljubavi, da kažem, u zrelijim godinama. Svako ulaganje u vezu već znači da ste zreliji. Ja sam svih tih 12 puta bila vrlo raspoložena da se ulaže. Imala sam jedan venčani brak. Čak čini mi se da nije trebalo da dođe ni do tog venčanja, međutim, suprug je insistirao na tome, pa ajde, u redu, da pružimo priliku čoveku da bude dobar muž i dobar otac. Međutim, ja nisam pobornik pismene izjave o pripadnosti. Mislim da je to totalno bez veze. Ako pripadate nekome, ne morate to dokazati potpisom svojim na papiru, nego ćete se uložiti
daćete se, da. Pokušat ćete, ispitat ćete sve moguće varijante koje će vas na neki način i vas oplemeniti kroz da. To i učiti vas kako da plasirate to što ste naučili, a i daćete priliku nekome da se i taj kroz vaš zajednički odnos razvije kao osoba. A je vam čerka bila mala? Koliko imala kad ste se razveli? Prva, vaša starija čerka. Ja se uopšte prvi put nisam udala. Ja sam rodila dete zato što sam ja to želela. Drugi je brak bio... Drugi je brak bio venčani brak. Aha. I iz drugog braka je rođeno drugo dete. Aha, aha. Odnosno iz tog prvog zvaničnog braka. Da. I bili smo zajedno ukupno 3 godine, od čega godinu i po dana u braku svega. Da, da. Ja sam čak rodila drugo dete, pa tek nakon 6 mjeseci se venčala. Aha. I to kažem na insistiranje da. Supruge, inače smatram da papir da. Ne znači ništa. Kako su čerke se slagale kad su bile male, sa obzirom na to da ste, mislim, to je donekle i hrabro za ženu kad ima decu iz različitih veza, odnosno brakova. A šta to je znači? To majka je jedna, ta. Majka vaspitava na isti način svoju decu koliko god da ih ima i iz koliko god raznih brakova da jeste. Ne kažem da ne postoji genetika, genetsko nasljeđe, neko ima određene karakterne osobine, ovakve ili onakve, razlikuju se i sve je to na kraju krajeva individualno. Svako dete rodilo se sa braćom i sestrama iz istog braka će biti individua. Da. I vi ćete primetiti razliku ako imate 2, 3, 5 dece i sa istim čovekom, vi ćete primetiti razliku između dece. Jer deca nemaju samo nasljeđe svojih roditelja, nego i genetski baba, deda, pradeda, prababa. Ali imaju i ono što su stekli. I kombinatorika je takva da će svako dete biti individua. Ali ako ih vi usmeravate... Ali vama bilo komplikovano što ipak su to 2 oca pa odnosi sa njima? Ne, meni to nije komplikovano. Zato što ja imam određene stavove. Stavovi nisu iz principa rođeni. Da. Stavovi su iz jednog velikog životnog iskustva. I kada shvatite da vi pružate svojoj deci isti intenzitet ljubavi, pažnje, edukacije, onda vaša deca na neki način to upijaju. To su sunđeri mali. Da. I nikad nije postojala razlika između moje dece u smislu vi ste polu sestre. Ma naravno da ne. To je bez veze. Nekako vi ste moja deca, ja sam vama majka, ono su vaši očevi. Poštujte svoje očeve, a slušajte šta vam mama priča. Da biste nešto učili. Jesu vam pomagali? Kako ne? Bivši partneri kasnije pa zato što kad su otišli. Prijateljski sam ja raskidala svoje veze. Ja nikad nisam u nekoj traumi izlazila iz svojih veza. Nego mi smo seli, lepo se dogovorili, shvatili da nismo jedno za drugo i bili podrška jedni drugima u ostvarivanju novih veza. Tako da je to, mislim, veoma civilizovano. Kako da ne, blago vama, to je retko. U našoj zemlji su obično tako mnogo strasti uključeno u sve to. Ali je nepotrebno. Ne znam koliko treba godina da prođe. Obično kažu 5-6, neki put i 10, da bi se ti odnosi ponovo vratili na neko stanje bez strasti. Ali još jedna stvar koja je možda pitanje... Dajte da ne izbegavamo ovu temu. Ona je vrlo bitna da ljudi shvate, odnosno najpre žene, jer će ovo su ženski razgovori, da žene shvate da nije uopšte traumatično u jednom trenutku biti posmatrač svoje veze, a ne akter. Stanete, pogledate i sublimirate. I kažete, ovo nije bilo dobro. Koliko za, a koliko protivno, ono, list papira podeljen na 2. Da. I kažete, ovo nije bilo dobro. Tu se nismo snašli oboje. Da, da, ima puno toga gde se stvarno niste snašli. I idem dalje. Oprosti mi i povedi me dalje. Jer kad imate podršku u bivšem supružniku da ostvarite novu vezu, to je više od prijateljskog. Od površno prijateljskog.
Naprimjer, ja sam se konsultovala sa svojim bivšim suprugom da li da ulećem u novu vanbračno-bračnu vezu. I on je rekao, meni se čini da je to divan čovek. Divno. I ja sam pokušala. Da, da, da. Nismo imali druge kompatibilnosti, ali ja sam pokušala, dala sam i tom čoveku priliku, kao što je i on meni dao priliku. Da, da. I onda je divno, ne možete, opšte je poznato u psihologiji da recimo posao, veza, bilo šta, nakon 7. godine već stoji na klimavim nogama. Ili ćete smoći dovoljno energije, dovoljno razumevanja, dovoljno tolerancije i nastaviti sa ciljem da to funkcioniše i dalje, ili ćete dati sebi priliku da otpočnete iznova sa novom osobom. Ili u novom poslu. Da. Jer dođe do zamora. Da, tako je. Jedna od predrasuda takođe, odnosno možda i nije predrasuda, nego da kažem bojazni koje žene imaju kada imaju žensku decu, to je, eto tako, deca rastu, u problematičnim su godinama, ja treba da imam partnera novog, kako će on gledati na moju decu, ipak su to devojčice ili devojke. To je nešto čega se mnoge žene u našoj tradiciji naročito i boje. Pa kažu, čekaj, šta sad, one su ženska deca, šta ako se on u njih zagleda i tako dalje. Kako ste vi o tome rezonovali i kako uopšte prevazići tu vrstu prezaštitničkog stava koji mnoge majke, sasvim osnovano i bake i cela familija, ima prema tome kada žena ulazi u vezu i ima svoju decu? I koliko su vam deca uopšte bili neprijatelji veza, da kažem? Pa moja deca su bila mala kad sam ja ušla u sledeću vezu u kojoj sam bila 7 godina. Izašla sam vrlo bezbolno iz te veze. I posle toga nisam pravila eksperimente, upravo zato što su moja deca baš došla u jedan taj pubertetski period, kada sam ja smatrala da će im biti možda loš primer. I da je bolje da svaku na neki način vezu pritajim, da tako kažem. I nisam želela da javno, da tako kažem, da pred decom obelodanim bilo koju vezu. Ja sam se to ustručavala iz prostog razloga što sam ja jedini roditelj. Oba roditelja, obe devojčice, žive u inostranstvu. One nemaju kontakta sa očevima. Mislim, ne nemaju, imaju kontakt, međutim nisu svakodnevno u kontaktu. I mislim da bi bio loš primer kada bi se tu šetali muškarci kroz moj život. Da. Tako da sam ja to prekinula onog trenutka kad sam mislila da to ne bi bilo dobro i ne bi bilo poučno, edukativno za moje ćerke. A koliko je to za vas bilo frustrirajuće? Pa bilo je naravno frustrirajuće, ali nečega ste morate odreći. Da. Ako ste već odlučili da budete roditelj, onda budite roditelj. Kada ste roditelj, to se ne može promeniti. To traje do kraja života. I uvek morate biti primer svoje deci. Da. A što mislite, koliko je to, u stvari, koliko tu ima onog, da kažem, klišeja porodičnog, da, eto, vaša majka je sa vama trima otišla u inostranstvo, otac vas je, kako se navodi u vašoj biografiji, otišao je od vas kada ste vi imali 2,5, imali ste 2,5 godine. Tako je. Dakle, vi ste se isto relativno mladi razišli sa svojim partnerom. Ne znam kakva je situacija sa vašim ćerkama. Ima li negde neke karme? Pa ima, naravno da ima karme. Kada dete ne raste uz oba roditelja do doba zrelosti, što podrazumeva negde oko 30. godine. Oh. Da, nažalost, to je tako. Pre ili kasnije neki sazrevaju, ali opet ih životne okolnosti teraju na to da ranije sazreju. Najnormalnije neko sazrevanje je tako od 30. pa nadalje. Da. Ako do tog perioda niste u jednom skladnom braku, onda je bolje da ne dajete loš primer eksperimentima svojim. I budite onda roditelj. Jer ste se za to odlučili kada ste postali roditelj. Ali zanimljivo da samo žene imaju taj stav da moraju da budu roditelji, da ne daju primer eksperimentom. Retko kad ćete od nekog muškarca, čast izuzecima, čuti da on nije davao primer. Oni naprotiv daju sebi za pravo da žive kako oni hoće i da se ne pitaju šta deca o tome misle. Pa to ne treba nas kao žene da frustriraju, zato što majka je majka i
To je biološki tako. Da su muškarci mogli da budu majke, verovatno bi mogli da rađaju. Ali muškarci su muškarci, oni treba da žive svoj život. Koliko mogu, neka pomognu, hvala im na svakoj pomoći. Majka je majka, majka to mora da iznese na svojim plećima. Jer ona je biološki za to predodređena. I nema tu filozofije nikakve. Jeste li imali te faze da ste se zbog nečega kajali, da ste rekli, eto, mogla sam drugačije, da ste se osjećali kao žrtva ili ugroženi zbog tog svog izbora na kraju kraja? Pa to su amplitude životne, pa naravno, isplakaćete se, zavući ćete se u neki ćošak i reći ćete šta mi je ovo u životu trebalo. Međutim, to su kratki periodi. Suština je ona koja vas tera na to da trezvenije razmišljate, da se drugačije ponašate i da se ponašate u skladu sa onim o čemu ste doneli zaključak. Zaključci su ti koji vas čine osobom, koji vas čine zrelom i stamenom osobom. A kad donesete zaključak, onda vam sve manje bilo šta pada teško. Neću moći ni jedne noći, ni jednog jutra kad otvorim oči, da preživim, a da ga ne krivim, što ljubavi nema između nas. Kako su vaše ćerke? Sada je velike, mislim, one su odrasle su osobe. Odrasle. Imaju one još faze. Mlađi ima 27, stariji ima 32. Imaju faze, mama, tako da te raznežene faze. Jer ja, koliko god da sam bila samohrana, ja sam uspevala da im zamenim koliko toliko i oca i ostatak rodbine. A uvek sam se trudila da ne zaborave da imaju bake, deke, stričeve, da moraju negovati taj porodični odnos. Međutim, ja sam se zaista prostrla. I doživela sam jednu negativnu primetbu i doživela sam je i kao negativnu. Po svoj taj neki stav da ja mogu sve, kada je jedna osoba koja je bila bitna u toku razvoja moje ćerke, kada me kritikovala i rekla, pobogu, kako si uspela da držiš ovu decu toliko dugo pod staklenim zvonom, čime si učinila i jednu negativnu stvar, a to je da se one samo sada oslanjaju na tebe. To je u stvari... To mi je jako značilo. To je zamka u kojoj mnoge upadnu samohrane majke. Naprosto je to način da one decu kontroliš. Ali to je meni mnogo značilo. Ja sam tog trenutka shvatila da sam pogrešila, jer je to bila vrlo dobronamerna kritika, i počela sam drugačije da se postavljam prema deci. Tražila sam od njih da budu samostalnije, gurala sam ih od sebe, teška srca, moram priznati, ali sam se trudila da ih guram od sebe. One su to tragično shvatile, kao da ih ja ne volim. Da bi posle izvesnog vremena, nakon što su živele same i odgurnute s moje strane, rekle, majka, hvala ti, ovo je bilo dragoceno iskustvo. Ja se sada osjećam mnogo snažnije. Da, da, da. I to je bio i cilj u krajnjoj liniji. Ali to tek posle 21. godine, ne pre. Ne pre. Pa dobro, mnogi se ne osamostale ni sa 35. Da. Naročito u našoj zemlji gde prosto nema ni materijalnih uslova, najčešće da se ljudi odvoje od roditelja. Ali majke generalno preteruju u tome da misle da su deci potrebne. Mislim, one su uvek potrebne, nema sumnje. Ali nisu u stanju da puste tu kontrolu. Da, bila sam i ja kontrol frik. Totalni. Sve je moralo da bude pod mojim nadzorom, moje odobrenje, i onda to ode u jedan ego. U jednom trenutku se samo probudite i kažete, šta sam ja, šta ja uopšte ovo radim? Ličim na svoju majku.
ne, to se meni ne dopada, to se neće dopasti ni mojoj deci. I onda sam počela da spuštam lopticu, što bi se reklo u narodu. Počela sam da se povlačim, počela sam da imam mnogo više razumevanja. Iako sam, na moje oči, deca prave greške, ali ja kažem, na greškama se uči. Ako ja ne mogu svojim savetom da osvestim svoje dete, onda je bolje neka to dete uleti u problem, jer će iz tog problema pre ili kasnije izaći. Da, da. Oštećeno delimično, ali sa saznanjem više. Da. Što kasnije saznanje do saznanja čini zrelost jedne osobe. Pa na kraju krajeva pođite od sebe. Da li je neko mogao da utiče na vas u toku vašeg razvoja, da ne osetite nešto na svojim leđima. Da, da nema patnje. Čak naprotiv, ako bi ti majka mnogo sugerisala da neko nije dobar za tebe, onda vi izinate. Ili da ti neka drugarica nije najbolji prijatelj, ti prosto si bio skloniji da ne veruješ majci i da misliš da ona preteruje, nego da zaista, a tek kasnije ti se to vrati. Mene jedino što mi je smetalo, to je bilo kad moje ćerke, onako, očajne, u nekim trenucima svog života, kažu, što te nisam poslušala, toliko mi je krivo, vidi šta sam napravila od svog života. Rekao, ne sekiraj se. I majka je prošla kroz to. Izaći ćemo kao pobednici. I onda budem tu kao podrška. Što u suštini roditelj treba da bude tokom razvoja ličnosti. To je jako važno za dete. Svoje dece, to je jako važno. Podrška je mnogo važnija nego onaj savetodavni pristup. Jesam li ti rekla? Ne. Da, lepo sam ti govorila. To je ubacivanje u krivicu. I to je vampirizam. To je onaj energetski vampirizam. Tako je. Jer baš sam razgovarala i sa stručnicima i ovde na Ženskoj TV da su deca roditeljima i roditelji deci vrlo često ozbiljni energetski vampiri. I vrlo, mislim, stalno te teraju, ima roditelja koji te stalno teraju ili u grižu savesti ili u neku krivicu da si negde pogrešio. Ok, i kad si pogrešio, to prosto mora da se prevazi. Tako je. Kažite mi, kako je sada, čitala sam, dosta ste i govorili u poslednje vreme o svom unuku, je li on živi sa vama u stvari? Da, starija čerka i unuk žive sa mnom, da. Pokušavam da joj budem podrška kako da prevaziđe činjenicu da je on autističan i da ima jedan drugačiji pristup da bi se njemu pomoglo da se razvije. I kažite mi, šta su rekli lekari? To je težak proces. Može li autizam da se prevaziđe uopšte? Pa ne može on da se prevaziđe, ali može da se ublaži. Ako se ublaži 60%, mi smo na konju. Da, da, da. A kažite mi, kako sad to izgleda za vas? Je to također bila velika promjena? Kad su oni došli? Za mene je najveća promjena bila kada sam ja konstatovala da s njim nešto nije u redu. To je, kao što sam već pominjala, nakon te MMR vakcine koju je primio, on se potpuno povukao u sebe i počeo da manifestuje nešto što nama do tada nije bilo poznato. Da. I imao je jako teške periode. I bio je jako jedan težak period dok konačno nije dobio dijagnozu da je autističan. A to nije moglo da se dobije pre navršenja njegove 5. godine. Pa zato što je bio mali još, pa je pretpostavljeno da razvojne faze kod dece su raznovrsne, je li tako? Pa zbog toga nije mogla dijagnoza da bude ili kako? Ne, ja mislim da su čekali ljudi da vide da li će, da budu sigurni, da tako kažem, zato što je period kada dete počinje da govori i sa zakašnjenjem, negde tamo oko 5. i 6. godine, koliko puta smo čuli onu crnogorsku, nijesam imao primjed, zato nisam govorio. Tako da se čekalo i to. Međutim, evo, Luka ima već 7 godina, još uvek ne govori, a već kod 5. godine su mogli da zaključe da je taj proces, da tako kažem, negde da stagnira u razvoju i da tada su već mogli da daju dijagnozu. Pa je li krenuo u školu ili će tek ne? Ne, pa još nije krenuo u školu. Kako da krenuo u školu? Ne znam. Pa to, kako će on što on ne razume ni jedno objašnjenje. Da. Znate kako? Ali on razume kad mu pričate, on vas sve shvata, samo neće da govori. On shvata, ali ne ume da govori. To je kao kad biste recimo boravili recimo godinu dana u Japanu i vi biste koliko toliko razumeli šta Japanci govore, ali još uvek ne biste mogli da prelomite preko jezika japanski. Tako otprilike i kod Luke.
Kada se Luki objasni, odnosno kaže, ako hoćemo da kažemo televizoru laku noć u 9 sati kad idemo na spavanje, stisni crveno dugme, on gleda dete dok ne ukapira šta je crveno. I onda stisne crveno dugme i mi mu naravno kažemo bravo. Da, da. Tako da je to spor proces. Da, da. I vremenom će on svakako to naučiti. Međutim, taj proces frustrira moju ćerku. Mene ne, jer ja sam postala jako strpljiva kroz vaspitanje moje dece. Jasno, da. A moja ćerka bi htjela sve da se desi preko noći, što je naravno nemoguće. I nju to frustrira. Je Luka jedino dete za sada? Da, da. Pa ja sam rekla, pa dobro, sine, s drugim detetom će biti lakše. Nikad više neću da rodim. Kako se tata Lukin u svemu tome snašao? Jer je uobičajeno da se majke uvek snađu, a da očevi dosta često pobegnu od problema. Ovdje u početku možda bilo malo drugačije. Čini mi se da se negde otac, da li zbog indolencije, da li zbog tolerancije, ne znam, ali u jednom periodu je izgledalo kao da se on bolje snalazi. Međutim, koliko god moju ćerku bolela činjenica da je on, eto, da li je postao autističan, rođen autističan, da li ga je MMR, da li je MMR, da tako kažem, podstakao njegov autizam. Vakcina, znači, ona protiv, to je protiv boginja, ne? Ona je protiv svega. Da, to je. I to je polivalentna vakcina. Da li je, šta i kako, ona se teže snašla u tome, ali sada se okreće ćurak. I ona se mnogo više posvetila detetu, mnogo je požrtvovanija, teško joj je, naravno da je teško, ne može preko noći da se preboli ta činjenica, ali srećom ja sam tu da joj mnoge stvari objasnim. Onda je teram da lista dečiju psihologiju. Jer generalno, bilo dete autistično ili ne, dečija psihologija je dečija psihologija. I na taj način se može pomoći detetu. Tako da, ja sam tu kao podrška, ona je tu već kao inicijator za mnogo što šta. I mi tražimo soluciju kako da pomognemo Luki na najbolji mogući način. Razna rešenja tražimo. Razmišljamo čak i o kapima, odnosno uljanim kapima ove marihuane. Da, kanabisa. Kanabisa, ulje kanabisa, ne bi li se to, eto, možda i ta jedna terapija sprovela da se možda i tu pomogne detetu, jer smo čuli, ima nekih svedočenja na YouTube-u gde i to pomoglo toj deci. Ako je pomoglo kod raka, multiplex sklerozi ili ne znam čega god sve, zašto ne bi moglo da pomogne i kod autizma? Da, sme kod dece da se primenjuje. I ima takvih iskustava. Znači sme ulje kanabisa i kod dece. Da, da. Tako da možda ćemo i tome pribeći. Ko zna, vidjet ćemo. Tražit ćemo sve moguće solucije. Pa šta ste odlučili, mislim, odnosno šta se savjetuje, kakav oblik edukacije je uopšte moguć kod autistične dece? Prvo i osnovno, treba pružati puno tolerancije, puno ljubavi. Strpljenje je najvažnija stvar. Dete mora da ima jedan ustaljen ritam. Nikakve amplitude u raspoloženju kod ljudi koji ga okružuju. Što je jako bitno. Svi moraju da budu staloženi, smireni, nasmejani, tihi. Deca su ta posebno osetljiva na jake zvukove. Deca izuzetno hipersenzibilna osjećaju raspoloženje i oni su mali skeneri za dobre i loše ljude. Tako da iz svog života ćete lepo odstraniti sve ono što je loše u odnosu na okruženje, jer ta deca osjećaju ko nije dobar, kao što osjećaju ko je dobar. I onda ćete time isfiltrirati svoje okruženje i vama će biti na kraju krajeva bolje, što će vas stimulisati dodatno da se više posvetite tom detetu.
vratila bih se malo na vaše detinjstvo, odnosno na vaš, da kažem, život. Činjenica je da su vam roditelji bili iz umetničkog sveta, da ste vi, kad ste se vratili iz Švedske, gde ste završili osnovnu školu, upisali muzičku školu ili muzičku akademiju? Školu, tada još uvijek. Da, da ste u stvari hteli da budete operska pevačica, čak se oprobali. I sad ovako, kad posmatrate, imali ste i ozbiljne mogućnosti za filmsku, odnosno pozorišnu karijeru. E sad, kad se na sve to osvrnete, je li vam žao što niste? Nije mi žao. Ja sam se oprobala u svemu. Oprobala sam se kao koštana na daskama koje život znači. Da. Oprobala sam se i u filmu, gde sam dobila tu nagradu za najbolje glumačko ostvarenje u filmu savremene tematike. Da, na Pulskom festivalu. Ja sam se oprobala u tome. Možda mi je žao što nisam dobila još neku mogućnost, ali za mene je muzika ipak uvek imala primat. Ona mi je, njoj sam posvetila život. Da. Ona mi je obeležila život. Jel nastupate sada negde? Ne, ne. Sad imam prioritete. Za mene je sad Luka muzika. Znači, on je moj sav život. Njemu sam se posvetila. Sporadično radim, evo ja sam sad kod vas gost, ali moram da priznam jednu stvar. Razmišljam, dokle ću ja sad biti ovde, zato što njemu treba da se spremi još nešto za večer. Evo još malo, približili smo se već polako kraju. Iskreno govoreći, brzo nam je prošao razgovor. Ja se radujem svakom njegovom osmehu, njegovom zagrljaju. On još ne ume da ljubi, da puca. Znate, ono kad vas neko poljubi, pa onaj, što bi u narodu rekli, onaj cmok. Nema toga. Ali on vas ovako uhvati nežno, spusti i prisloni usnice na čelo. Time vam je on pokazao ljubav. To vam je sin od starije ćerke, ali tako? A kako mlađe... Ne, mlađe još uvek nema. Kako ona razmišlja o tome sad kad vidi to jedno iskustvo, koliko je teško imati dete i koliko deca imaju, sva deca imaju posebne potrebe, a naročito u slučaju da zaista imaju neki zdravstveni problem. Ako vas neko sputa u nastojanju da se kao žena ostvarite i kao majka, vi ćete verovatno manifestovati negodovanje. Zato što je u prirodi da žena postane jednom i majka. To je u prirodi svake žene. Mislim da mlađa ćerka izuzetno želi, to su već sada te godine, 27 godina, izuzetno želi da postane majka. To vuče, to je prirodno stanje stvari. Niko je ne odgovara. Šta više, ja je i bodrim. Ja kažem samo pravilno, vrlo i racionalno, nemoj samo prema srcu, odaberi dobrog čoveka za partnera da bi to opstalo i da bi ti bilo mnogo lakše podizanje dece. Nemoj da praviš istu grešku koju sam napravila ja. A čini li vam se da ste vi napravili grešku kao i vaša majka? Da. Pa to se negde genetski prenosi. Znate kako, moja majka je znala u ljutnji da kaže svi su muškarci isti. Da. Ja nemam običaj da to kažem. Da pitam, da li ste zaključili da su svi muškarci isti? Ne. Da. Mislim da je sve individualno. Da je samo pitanje kompatibiliteta. Aha. Da li ćete se sa nekom osobom više, procentualno, više ili manje spojiti. Duhovno, naravno, energetski, mentalno. A ono ostalo sve nekako posle dobija svoj oblik. Da je to vrlo, vrlo važno. Ali to možete znati sa ovog stanovišta, kada sam ja mnogo tolerantnija nego što sam bila pre 30 godina ili pre 20 godina. Jasno. A kažite mi, da li je ovaj da li je odnos sa mlađim partnerom možda rešenje za ženu koja je zrela? I koliko je to... Pa sve to je individualno, sve to zavisi od zrelosti partnera. Da li je taj mlađi partner dovoljno zreo ili nije? A da li je on mlađi, da li je stariji? Mislim da je to nebitno. Mislim da taj neki, da tako kažem, pubertetsko polustarački ili kako već da se izrazim, period prođe svakog pojedinca. Kada imate potrebu do određenim godinama, kažete, aha, još se uvek dobro držim, mlađi meni više nekako odgovara. Da. Što kažu u narodu, to kažu, on može, ja umem. Ali je to
verujte da je to potpuno nebitna stvar. Bitan je taj kompatibilitet. Ako ga imate sa mlađom osobom ili sa starijom, zar je bitno s kojom ćete osobom biti, da li sa mlađom ili sa starijom, bitno je da to postoji. Da imate taj jedan široko otvoreni prijateljski odnos prema nekome. Jer iz prijateljstva se mnogo pre razvije ljubav nego iz nekih površnih odnosa. Ili iz antagonizma, jer su muškarci i žene vrlo često kao protivnici jedan drugom. Uglavnom, da. Često se postavljaju stvarno kao protivnici, a ne kao da su na iste strani. To je jedno od čestih partnerskih zabluda. Ali morate birati prema svom habitusu. Da. Ne možete da vas zanesu široka ramena i duge trepavice i uski kukovi. Mislim, to ne znači ništa. Jasno. Jer pored sebe možete imati skromnijeg izgleda osobu ukoliko ta osoba ima te duhovne kompatibilitete sa vama. Što bi rekli, ima dušu. Evo, pošto smo se približili kraju razgovora, ja bih htjela da vas pitam šta je to što bi sadašnja Maja Odžaklijevska posavetovala onu mladu Maju Odžaklijevsku? Šta biste vi rekli da sad sebe sretnete kao ženu od 25 godina ili ženu od 35 ili ženu od 45? Šta biste joj rekli? Manje priče i više slušaj. Aha. Dobro, vrlo jednostavno. A kažite mi šta ovako, evo za sam kraj da posavetujemo i da poručimo našim gledateljkama širom Srbije koji žive u raznim uslovima, u raznim svojim nekim životnim nedaćama, nedoumicama, fazama, klimaks ili razvod, ili su udovice, ili su samohrane majke, ili im je dete bolesno, ili su srećne, sve uslove imaju da budu srećne, a prosto se ne osjećaju srećne. Ima i toga na milione. Divno. Zašto divno? Ovaj uvod sa ovim pitanjem upravo mi daje šlagvort da kažem. Sve ima amplitudu. Danas ste tužni, sutra ćete biti srećni. I to ima amplitudu. Pustite taj životni talas. Neka vas vodi. Imajte samo ljubav prvenstveno prema sebi. Kad volite sebe, to ćete zračiti i automatski ćete to i privlačiti. Dobro, u svakom slučaju, dakle, i kad nam je teško, treba da znamo da će to da prođe, da se strpimo i da dopustimo da nam je teško. Ima i onih koji stalno poriču neki problem. Ne može se problem ni poricati. Ne, ne sme problem da se poriče. Teško je. Pa uzmite neku najbolju prijateljicu, isplačite se. Da. Radite ono što mislite da će u tom trenutku da vam pomogne, ali nemojte očajavati. Da. Jer očajanje vas samo vodi u dubioznost. Čak kažu i da je očajanje smrtni greh, ako baš hoćemo i po ovaj 10 Božjih zapovesti, ili po filozofiji, ili po indijskoj, kineskoj, ili našoj. A i znate kako, očajna žena je ružna žena. I to je tačno. Ozbiljno. Da, jeste. Majo, hvala puno što ste bili sa nama u emisiji 1 na 1 u ovom prijetnom ženskom razgovoru, poučnom i nadahnutom, i stvarno baš mi je proletalo. Hvala. Vidimo se opet da nam malo pevate, a za ovo vreme smo vas malo slušali sa snimkom. Hvala puno. Bila je to Maja Odžaklijevska, ovoga puta u emisiji 1 na 1. Tu smo i dalje na Ženskoj TV za vas u pokušaju da otkrijemo šta žene žele, šta ih brine, šta ih muči, šta vole. Hvala što nas gledate. Prijetno.